Znate, ako hoćete da ispraznite mast iz masne ćelije, koja se inače zove adipocit, potrebno je da aktivirate receptore za adrenalin i kortizol koji se nalaze na njenoj površini. Na takav način se pokreće lipoliza, to je proces u kojem se dugački masni lanci trigliceride našeg velog sala, oni se izlome i izbace napolje. Sad, kako to da uradimo? Prvo, smanjite frekvenciju jedenja na 3 puta dnevno i nema grickanja. Svako grickanje pravi skok insulina i mi pravimo dopunu masnih ćelija. Svaki put kada gricnete nešto, makoliko ta namirnica bila zdrava, vi se gojite. Druga stvar, smanji ugljene hidrate na 20 grama dnevno. Treće, uvedi čevada šagande, crnog čaja i jerba mate i pi ga samo do 3 sata popodne, ako nameravaš da spavaš uveče. Treće, svaki dan hodaj brzo 15 minuta tako da se zadišeš. Četvrto, jedi u vremenskom prozoru od 6 sati i peto, pi 1 litar limunade od 2 limuna dnevno da izbaciš ostatke sagorevanja masti i ne opteretiš bubrege. I eto, to ti je Fatburn. Mentorski program počinje u ponedeljak 8. maja i traje do avgusta. Ukoliko želiš da nam se pridružiš, pošalji nam poruku i poslaćemo ti prijavu. Ćao!